Ovo je samo jedna od brojnih novogodišnjih i božićnih čestitki koje možemo da vidimo na ulicama Stare Pazove, ali verujem i u ostalim mestima kao i u knjižarama. Da li se danas novogodišnje čestitke kupuju, šalju i dobijaju? Odavno sam prestala da šaljem čestitke, većinom šaljem mailove i naravno preko Facebooka. Da li danas šaljete nekome novogodišnje čestitke? Ja sam dobila jednu. Pogledajte kako je lepa. Evo, i sa fotografijom njihovom, evo, baš sam danas dobila jedno što je lepo. Ja volim, ja šaljem i mi dobijam od naše dece i tako. Onda je bila euforija što se tiče čestitki. Samo smo išli i tražili smo tražili i što više da pošaljemo i u inozemstvo i svojima ovde. Čak i u istom mestu koji su živeli. Jeste u školi možda radili neke ukrasne novogodišnje čestitke? Da. Šta si crtala? Šta si radila? Pa... jelku. To jako malo sad. Znači sve to ide elektronska pošta i tako, ali čestitke. Davno nisam slao čestitke. Manje kao prethodnih godina, manje. Baš manje, ali kupuju. Starije osobe više kupuju nego mlađe. Srećni praznici, mnogo zdravlja i ljubavi u novoj godini i sve najbolje celoj porodici. To su najčešće reči na novogodišnjim čestitkama koje su svi žurili da na vreme pošalju svojim rođacima, prijateljima, komšijama. Isto tako većina je nestrpljivo očekivala poštu i nakon čitanja čestitke isticala na vidno mesto jer su motivi zime, deda mraza, zvončića i sličnog bili lep ukras za božićne i novogodišnje praznike. Danas su ti motivi ostali isti, ali češće se viđaju na čestitkama koje se šalju elektronskom poštom ili dele na društvenim mrežama. Poslate na ovaj ili onaj način, možda i SMS-om, suština čestitki je ostala također ista, da obradujemo one koji su nam dragi i da sa njima podelimo radost koju praznici donose.